E, a najjače je bilo, Miki kaže, na dijeti sam, uveče program, Miki stoji onda, nož i jede tortu. Da? I samo njega snimaju kako jede tortu. A na dijeti čovjek. Da? Dođi, poljubi me jednom. Poljubi me jednom. Poljubi me jednom. Molim te. Ne. Poljubi me. Ne ponižavaj me, poljubi me. Kaže, ne ponižavaj me, poljubi me. Čuo? Poljubi me. Crno, belo. Prvo, da se neti u 3 sata razgovora, dobar, dobar. E, posle toga razgovora, onda polako krenuti. Ništa, ništa. Šta ne vidiš? Polako. Na pravu je on kao muški da ti ispita, da razjasniš mu neke stvari. Ovdje smo sedeli prošle godine. Kako god se stalo? Jesu, ali sam vidio. A si vidio da nešto da skomentariš ništa? Jel si gledao? To nema veze s time. Jer ne znam. Ne znaš zato što pričaš što ti Zola kaže. Zato ne znaš. Baš tako? Da. Šaki, gde si vrati? Šta ima, Borel? Na live. A? Šaki kad drži live. Kakav je Šaki? Kakav je Šaki ove godine, je li? Kako beš? Gospodin. E si gledao gospodin? Ne. Je bilo kad sam rekao gospodin? Ne, nego šta? A, normalno. Zagrljamo. Nego, sedi lepo. Sedi lepo, poslije ću ja da ti kažem kada ću se vidjeti. Ja ću da se grljamo. Nećemo. A posle? Ni posle. Zašto? Imaš 7 mjeseci, si rekao, sam. Nećemo da se grljamo posle. Pa, čekaj, jel si... Ja sam uradila zašto. Pa, jel nisi? Pravila sam show. Kako show, bre, vrati, pa. A si pozvan da praviš budalo od sebe? Da. Jesi? Da. Čim sam ovde budala se. Da sam pametna, bila bi na fakultetu. Pa ti si mogla ići na fakultetu. Ja ćemo da se zagradimo posle, kaži mi. Kaži mi. A šta da, čekaj, šta treba da ti kažem, ne razumem? Ja, hoćemo. A šta da ti kažem? Kao bebica mala, tvoj tačko. Tačko je katastrofa. Ima vremena polako. Samo stvarno nisam da neću. Hajde, tačko. Šta? Poljubi me. Neću. Tačko. Nema ništa. Nemoj tako. Kako? Da budeš tako na kraju srpca. Zabe me ljubi, ali ja ti kažem zabe me ljubi. Udarit ću te! Nemoj tako da pričaš. Nemoj tako da pričaš, znaš da te volim, znaš da sam priču pravila, da mi je zanimljivo bilo, da mi je dosadno bilo dok ti ne dođeš. A sad isto priču da? Neću da pravim istu priču, završavam sa tim. Pa to, završavam. Završavam. Ne interesuje me.